Kao što možete da vidite, mi smo ovde već desetak dana. Čuvamo topli do i danju i noću, naravno ne od nekog neprijatelja koji će oružano da napadne selo, već od investitora koji treba da gradi hidroelektranu. Sad smo se već organizovali, uhodali smo se i nemamo ovde nikakvih problema. Formirali smo svoju kuhinju, imamo ovde smeštene kapacitete. Kuva se pasulj, danas dolaze bajkeri kao podrška, pa oni ovde spremaju. Mi imamo ovde gore kuhinju, imamo kuvarice, imamo 50 kreveta na raspolaganju ovde u mesnoj zajednici, gde dolaze ljudi da dežuraju i onda ovde odmaraju. Kao što vidite, ova vatra ovde se već 10 dana ne gasi. Meštani nam dopremaju drvo. Večna vatra, goreće sve dok god ne budemo odbranili selo. Evo, drva su obezbedili još. Da, meštani nam izilaze u susret, mi im pomažemo, odnosno ja sam meštanin, ja se rodio u Toplom Dolu, doteruju drva, donose namirnice, organizovali smo se i slobodno mogu da kažem da ćemo iz ove priče izaći kao pobednici. Malopre si pomenuo, idemo na ti, izvini, pomenuo bajkere, koji još onako organizovano dolazi da vam da podršku, osim ljudi iz Pirota koji po ubeđenju takođe dolaze. Tako, pa da vam kažem pravo, počeli su da dolaze ljudi iz cele Srbije. Mene sad već zovu i pitaju ljudi kada dođu, da li je to Beograd, Novi Sad, Čačak, Leskovac, dolazi iz cele Srbije, naravno okusnica, ovde su Toplodolci i Temštani. Savez mesnih zajednica Stare planine, koji smo mi formirali upravo zbog odbrane reke, gde su 39 sela na Staroj planini formirala savez, samo iz jednog razloga da se odbrane reke na Staroj planini. Tu je i normalna organizacija Odbranimo reke Stare planine, koja je pre par godina počela ovu priču da bi se odbranile reke na Staroj planini. I u principu, šta da vam kažem, imamo puno ljudi, dežura se noću, dežura se danju.